Usred programa je nastao haos. Noćas tokom emisije došlo do ozbiljnog sukoba između lepog Mići i Davida Romanova, inače prijatelja Zvezdana Slavnića. Navodno Čuburac je ustao i poljubio Miću, na što je najstariji za druga reagovao veoma burno. Mić je odmah skočio, počeo da ga pljuje, te krenuo za Davidom koji je izleteo napolje iz kuće. Nekoliko ostalih zadrugara su odmah ustali u namjeri da spreče fizički kontakt, a ubrzo je na vratu letelo obezbeđenje. Ovo je prvi ozbiljni sukob od početka elita, budući da je tolerancija na bilo kakav vid nasilja nulta, očekuje se oštra kazna za lepog Miću.